Ovu reko, ja, ovo je neki rekoters, ovo je... Priče pun! Koje su godine moj Ivro? Meni, 71. 71. I pazi, jedno, rekao sam ti jučer odmah, ja nisam tvoj. A pita je li ispala kako ispadne? Pitu kao mama, pitu. Pitu, ne znam ni koja je to pita sad. Čekaj, ozbiljno. Ja! Pa nije sam... Timo, nije vada da nisi nikad ovo napravo došlo. Ne, nije, dobro ste u pravu si. Evo nije nikad. Ne govori tako, ote to smo mi preko svijeta. Zavijezi malo. Dobro, zavijezat ću kad vidim, neću pred njima. Nemoj sad, kad oni odu, ja. Kad sjediš ovamo do Ibre, do svog Ibre, plaši. Ma hajde, plaši. Do svog Ibre, već je do tužlo. Ja mi. Dobro, ma da ja. Kad mi odemo, Timo, ti to greci. Neke. A nije, opet. Ha? Ma dobro, nije, laže, hoće neka slagat, hoće bugam. A što? Kad već moraš, moja biti, srce... Evo Ibre. Pa more Ibro nije pravi. Šta ima, kako je? Naš dobri štadi. A evo mog Ibrija, kaže nisam ja tvoj. Odmah račun. Jo, provociram odmah. Odmah provociram. Dobro, a jedno pitanje, a ko provocira, ja ili ti? Ne, ja rek' odmah provociram. Pa nema provociranja. Čim sam došao. Pa jesam rekao, ajde izvoli. Kako sam se ja našao i rekao ćemo se odmah posvađati, čim dođe. Pa jezi. Ne, ode ja prvi. Može, domaćine. Vidim da neću da ulaziš. Prvo domaćina puštam. Salam. Ja sam Šadi. Ja sam Fatima. Al zvano Tima, viču me Timo, pa tako jokajem, gdje god sam vičite me Timu. A kako ja Ibro jučer rekao, Ibro, jel Ibro? Ne do se vika. Jel Ibrahim rekao, skraćeno Ibro. Ibro, pravo, vičite, ne vičite me Ibrahim, nisam joj Ibrahim. Ovo rekao, ovo je neki rekoters, ovo je... Priče je pun! Jel da je? Jeste aloha mi, pun je priče, a vi sad, kako morate s njime, kako ne budete, šta ću vam joj? Fatima, prije što ja tam saznam od njega, ja. Je on osvojio priču? Pa sve osvojio! Jel s pričom, lafinom, kako? Lafina, sve! Prije koliko godina? Pa eto, 73. sam se udala. Prije, znači... ja se zabunim, sad 51. Ja. Mašala, znači vas je bio zlatni pir. Ma eto, ne znamo ni kad je to, hajde, ja to ne računam, fina, izvoli. E, hvala Ibro. I gošće. Može, evo, proćemo. Izvoli. Aj ti. Dobro, kako ti rekneš, eto ja. Evo ja se smjestio. Ja sam rođen kad se slušalo i vidio sam da si mi rukom rekao, znači da ja prvi unijem. Znači signališeti, jel? Jo, odmah. Jer ja sam rođen kad se slušalo i s Božijom pomoći znam sve. Sjedi Fatima. Sve znam i o svemu znam. Pa kom ću nam kavu? E, sad da te pitam, pošto je tvoje ime tako specifično, ja znam mnogo Fatima. Ja. E, negdje ih zovu Timo, a negdje Fatom. A, mene vitu Timu. Tima. Ja, a rođeno mi je Fatima. Da. Eto. Znači da ja tako, ma, Tima. Ma viti me slobodno Timo, nema problema, nećemo se. I Timo. Tako ne si ga i gosvalo, ali eto moram... Ma ne, moraju, ja. Ima lijepi faca i lica, ali ne mora ton se miješati. Ja, tako. Gledamo mi Ivo, brate Stono. Znate šta je, svako vam čast. Ja. Boga mi ste dobri. Noći to kod ovije starije kad odete. Ja volim onaj stariji narod. Jer da imam i ovije pogodine. A sve su to momci i cure koji i vas dvoje. Ja, ali opet volim Miha. Ja, nas dvoje nijesmo momak i cure. Bili smo. Bili nekad. Prije 51 godina. To je bilo i dan je prošlo. 70-ih. Ja, 73. I treći. E, na telefon si mi rekao. A evo, gdje sad zvančno. Koje su godine moj Ivro?
Meni, 71. 71. I paš, jedno, rekao sam ti učer odmah, ja nisam tvoj. Ajde. I ne moram ni biti. Ne moram ni biti. Ne moram ni biti. Ne da se, ne da se. Ajde, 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 rekao, malo, ajde rekao da mi prođe, da vidimo će me opomenuti, opet me opomenuti. Da ne držim pare u rukama. Čestim, pate, ti, ne, bacio pate. Evo mi za vodu bio, ješ ga trebio, ješ ga trebio. Imamo mi sina 74. godište. Imamo dva sina i ćerku. Znači njima je 50. Čekaj, ko je to ja? Godište, ja, 81. Pa ja, oni pa imam unučad i petero i pravunuče jedno imamo, eto. Mašo, eto. Znači pradjed i bro. I ja. Eto, kako si se na titul navikao? Hajde djed kaže nekako, već kažu pradjed, a čovjek mlad. Ili se osjeća mlad? Dobro si rekao, nisam mlad, a osjećam se mlad. Osjećam. I hoću da ti kažem, znači kada se osjećam, i pravo sam što kažem, osjećam, hoću još uvijek, idem i radim, gotovo koji oni, omladina. Kosim, i sad kosim. Radimo se, simko. I držim kravu. Ja. Imam volju bika, koridaša. A to ne ima, to ništa ne da. Kažeš imam volju. Imam volju. Imao je, on dva bika. I imao sam ja i od toga sam pa hoću. Ja, hoću ja da reknem. Zadnji put je nas krado, jedva je on ostužio. Od 2008. Ja, 2006. Jedva mu se pamet vratila. Ej, moja djeta. Bik to napoje, ali kako? 2006. što me bik zbog. Jedan, 2006. jedan djede. Deda i to čujem. Kažu mirni, bitovi. Svako bi je rekao. U stvari, pa ja bi znao se prije se pričalo i govorilo se da hoću ubosti svačiji bikovi i hrane se. Pa i davali smo hranu svakako, kako ono, soja. Jel'no ima soja, ono ko gra. Ja, soja i gra se dadne toga. Tu, ja znam prije to tako bilo. Vo dobije, znači bik. Dobije on napad na oči, ne vidi nikdje ništa. Ja. To ono kad kažu mrak mu na oči. Ja, ja tako, pa tako. I tako zgotove desilo. Ma ja eto. Dva put, sine. Jes desilo i to. Dva put je njega bikovi, dva vola. Ja sam kriv tada, aha. A svako je viku, tatka sam nastradao, vola mi krivio, bika znači. Mhm. Bio je mi jedan ko Janje. Najmjernije je bilo prije bi, prije bi svako rekao, čuvaj se horo za enu, ja. Što hoću nego, da... Nego Ibrno nego, Bika. Nego, ja, bika, jest, jest. Brjezanju. Stvarno bile mjera, znači, brjezanja a pet Holuja. I po mu godina. Ja. Pet i po mu bilo. Ja, vidiš, nije bio malo s vama. Ja. Ja. I mi dobar bio. Odronili. Ja sam kriv, ja morao sam svakom i objasniti ovako i kazati i dokazati da sam ja kriv, da nije on kriv. Moj brjezan, mogu da nije kriv, dama, i nemojte mi praviti. Pa da nam kahu pripremo. Ja. Ima Ibro pun priče, a vi mene opet tako šta treba. Joči. Eto onda. Ja da. Ću vama kazat šta treba za Ibragu. I ti dopuni ako onako šta malo zapogriješ. Aha, odmah mu nije šuti Ibro. Nije šuti, nego ono dodaj, ispravi. Hoće ona reći. Hoće, a nije ti šuti Ibro. Ja, hoće reći, hoće. Odakle nam je Fata? E, ti ima, pardon. E, dobro, Fata. Kad si rekao Fata, Matije Fata, ne znam. Dobro. Onda, eto, ima... Nije ni daleko... Tam, Beširovići, bliže Oskovi. Preko tri brda. Pa tu je, eto, Oskovi. Ja, Beširović, kod Oskovi. Sve Tomazići, znači ono. Oskovi iđe s pravacu Beširovića. Komšiluk, nisam ti daleko ja. Nije daleko. Beri gljive oko svoje njive. Tako su... U mene je tako i bilo, i ja sam tako i radio, i pjevo, i svirao, i sve sam ne. I ja sam nju dobio... Možda, tako narod kaže, prije se tu pričao, dobije svojom lafinom ili pjesmom ili na šargiju, svirkom. A znači znalo se i za šargijat? Ja sam, rećemo, moj baba rahmetli pravio šargije. I ja sam se naučio, ja sam morao, u stvari nisam ja morao, morale su cure. Na sjelo nama donijet men, da im sviram, on je stolić. On stolić, na što ću ja sjesti. Da, ko skemunice prije. Ja kažem se, ja pa pravda će oni trnosti. I stolić, i da ja sjedim i da sviram. Znači, nisam, tako sam bio mlad, malahan i tako. U redu, nema veze, nek sam.
A hoće ja reći... Ali si s Lafinom kažeš išlo... Ja, i hoću nekad reći ovako jebi ga, ali znam da ne volja ta... Uzrečica. Ali ne volja ta riječ. Ta riječ ne volja. Isto ko ja što kažem moj, jel le? Može, kako? Moj, eto, moj Ibro, moj. Ja, eto, eto uzreći. Ne volja i ne volja. On je eto u našem mođi tako u redu. Ja sam Bugan. A voda viče, ti si mlada, ne mogu ja bit viče tvoj. Bugan, ma neko pusti narod, nek pričam. Znači vidio si sigurno Damiju gore. I ja pričam. Od milja, od milja. Pa, znaš kako je, pa ja više put reknem sine moj. Ili ako neko, eto i mi, gdje to, na primjer, moja. I ti ima je mlađa od tebe. Mlađa nije. Pa i ona rekne moj Ibro. Ja. Pa i ja, pričam ja njoj, moram ju nekad i nju, moram i nju nekad mala vratit se, rekao ona da greški imao, greški i u mene i u nje. Pa eto, sam priznaš, evo kao i uzrečica preleti, ovdje začas izleti. I evo, šadi, znači, šadi da ti kažem. Kroz život smo prošli svašta. Evo, ajde polako, evo saznaćemo. Evo, ja ću mu sad kazati, ja ovdje rekam ti. Dobro, aj hoću ja josovat, ali jebat ga. Ej, neće rekli jebi ga. Pa jebat, još sam Boga mi. Kako me kritika viče, kaže nemojte stavljati ja, one ptičice. Još sam Boga mi. Nemoj ptičica stavljati. U nas, u haremu, evo ona je rekla sad malo prije za hođi, rekao. Jesi kad... preletio i kod hođe, jel? Nisam preletio, ali mogu sad da preletim, ali znam ja. Znam se, evo, recimo, kontrol sad. Hoda, ovo je, znači, Damija, Božja kuća. Da. A mi smo u Božjoj bašći. Da. Harem. U harem. Znači, mi smo u haremu, u Božjoj bašći. Malo je falilo da ti ja reknem. U Božjoj, znači, u haremu, onu nevaljastu riječ, da. Je i be da sastavim. Ja. On, nit valja, nit smijem. Ajmo im doli zić. Znači iz harema, ima trgovina, znači u nas na raskršću. Da ti jednom dolu reknem šta sam ti htio reći. A ono kako sam zamislio? Ja, jednom dolu da ti rekli što sam trebao sad evo. Pa dej bro, ja tebi ne zamjerim šta god, vidi jesi, sad mogu reći, jesi dijete. Hođo, dijete si ono najmanje dijete. Je i be, ovdje se ne smije reći. Nama ti ima nas to naredao, dej mi. Ja, dočkujte dok je vrela pita. Dočkovali, moja ti. Dok je vrela pita, ma dor, mure. Pa doručak prošao nama to, davno. Pa, pa, šta kas... je ručak? Pa, eto, eto vidiš, kažeš moja timo. Eto, ja, vidiš. Ja, tako je to. A mogu da te učim i da te naučim. Znači, a Ibrina tima, znači gotovo. Nije. Nema veze, ona nije ni moja. Nije. Za života? U redu, sad jest ovako ja. Ona je rahmetli Omera Đezića. Ma tako mi pričamo naši. Ali imaju te uzrečice, riječ ima pa... Znači, Đezička. Đezić, dobro si... Ništa. Dobro si zapamtio, Đezić. Nemoj puno. Pa de, sine. Stvarno smo siti, jeli. Hej, pa ručak je... Nemoj da zijaniš, pa nemoj. O, čemu? Ti, ma, kada si rekla ti njemu... Da ti preziva, da si preziva Đezić. Pa, ne znam nijem. Ona je rahmetli Omera Đezića. Pa ti sad rekao Omera Đezića. Ja! Dobro, upravo. Ti Ibro gubiš, pa ne gubim. Gubiš. Dobro, ne. A ja opet, ja sam stao, rekao zašto on to pita, nije jasno. Dobro, ja. Dobro, kad si rekao, ti si rekao Đezić. Ima svakako, na primjer, onaj pravo riječ, no nije brzo, Đerzić, da se izgovori Đerzić, a ima bez R. Đezić. Ima. E, nisam se sreo. Ima kugar. Ja mislim da nijesi, evo ga ubavljaju. Ti ovo, znači Ibri, a ovo ćemo kolega jako povoriti. Nećemo sve dok pričamo. Hajde, nećemo kahvu prvu. Može, kahva, nije problem. Pa dug je dan, Timo. Jes možda vama, ali nama je pokratak, valja obići još lokacija. Gdje bižiš, jel moraš ili... Pa isto sam se javio kod tebi. Valja ispoštovati. To je baš kako. Ja. A ja. Ako se javio... Pa ja na redom, pa vi sine jeste me. Jesmo. Da u redu. Ja. Samo čekajte, pitam, znači neću ja zaboraviti i dok sam došao i sve. Ti si mene nazvao Odrgo i rekao si imaju kola crvena, crna, kakav. Ne, čiji Seat partija. Dobro, taj je Levi što je bio za vodu. I ja sam ti rekao, ako si iz Banovića došao,
skrenio pa, dolo lijevo. Ja. Ali negdje si otišao dalje? Nigdje, tu bili, parkirali se, morali obaj par poziva, još ljudi što su zvali, da, to, da objasnimo da, to, da ćemo dovoljiti za sad, za dva i tako. Dobro, Evi, što je zavod bio, on biće, pa Ivru, nema gor kola nikakve. Nije bilo kad on došao, a mi smo stali malo, čim smo stali, a tebe nazvao. Dobro. E, Ivru, gdje vidiš, šta mene interesuje? Ajde, kad si ti mene nazvao, odnosno ja tebe, jel, kad sam vidio tvoje pozive propuštene, Malo si onu konstruktivnu kritiku uputio, kažeš niste mi došli u moje omaziće nikad. Pa ja što znam i nisam čuo ni od koga. Ja lično nisam i evo baš se s kolegom vozim, kažem jesi li bio, kaže nisam. I stvarno ne znam kako smo mogli mašiti ovako prelijepo selo, mjesto, vidim kuća, lijepih kuća. Ja. Gdje nam nešto malo o omazićima, evo. Pošto sam prvi puta i probijamo taj led, hajde da otkrijemo te omaziće malo. Šta su, koliki su, imali naroda, imali života? Omazići su sadi dobro mjesto, fino mjesto. I postalo, ne znam, nije rećemo u koji je godinu, postalo kase na selu. Ja. U stvari nešto malo znam. I kako se naselilo i otle ko došu. Pa rećemo kako se, što se zovu Omazić. Za eto nisam siguran. Dobro. I ne merem, najvjerovatnije i ne znam. Evo da ja pitam, jedno samo pitanje, ima li prezmena Omazić? Nema. A ja ne mogu ovako povezati neko značenje da ta riječ ima. Nema, pa zato i hoću da rekao... Evo nam je ti imaju te pravila, mam brzinu, vidi kako sam urala, ne mogu od kičme, kičma me ono boli, ne da mi ljudski sjedi. Da rekao, maš se moneta, ako lutiće, haj rekao kakve nam budu, pa me što ni da su, eto probat ćete. Dok donesem Ivruška. Vidi da ti to Ivro kaže. Evo da. Nisu baš kako im znaš napraviti. Pa dobro, aj dobro, pa ja mogu. Ti to znaš najbolje. Pa jo. 50 godina iskustva. Ej, zaboravila sam ti nekosta. Dobro, možda isto kažem da nisu, možda nije ni upotrijebila ono što treba ovo, ne bolje da upotrijebila. Aha, sastavke sve. Ja, eto je sastavke, nešto da metne. A pita je li ispala kako ispadne? Pitu kao pitu. Ne znam ni koja je to pita sad. Čekaj, ozbiljno. Ja. Pa nisam. Timo, nije valjda da nisi nikad ovo napravio do sada. Ne, nije, dobro ste u pravu si. Evo nije nikad. No šta je? Evo je sad ću vam kozat. Vidite na Ibrenu majicu. Dobro. Ibro viče, kad sam ja ovu majicu vločio? Dragi Ibro, pa nosaš etu majicu, stalno košulja imao. Ja prekučer oprala mašina i stavila je u hormon. Viče on, pa jo kaj ne znam da sam inusu. On ne zna ni kaj šta jede ljuski. Pojdemo pitu bure kupuš naču kompiruš. Viče, viče, ne govori tako, ote to smo mi preko svijeta. Zaveži malo. Zavezat ću kad vidim, neću reći pred njima. Nemoj sad. Kad oni odu, ja. I eto da smo mi tako rekli, oj lohiljavo, u mene Ibro majicu nosao, gotovo je podero, viče, kad sam ja nju odločio. A je on lično kupio ili je dobio? On je tu majicu dobio od sina Asmira. Ja, od Asmira. Ovog mlađeg, davno. Ili od sna, hej, ja. Ili od šćeri. Davno. Eto moj Ivo, sve. Eto ti moj Ivo. Moj komšija. Kako reaguje ono, aferim. Znači, nema. Nima. Treba znat, i ovo da ti sad kažem. Može. A ja ti snimaš? Sve, cijelo vrijeme. Dobro uredio. Nema problema, hajde. Ali što ne vada, fine. Dobro moja tima rekao, nema problema. Pa ja, nek se snime. Pa ništa, normalno, nije uživo, sve će se to proći pregled. Pa ja, fine, to urovate meni kako. Kako nije uživo kad prvo da pitam, a ne trebam ni pitat, vidim da je živ. Ne, jest živ, a nije snimak uživo. Eto, tako ćemo reći. Ja, on tam nabacuje kad hoće šta. Čekaj, kako uživo? A ne prenosi ono, znaš kako odu, evo ko što je bilo,
Eto. A nije si dao... Eno, viš kao piše, uživo sjednica. Ja. Znači ti ovo gledaš, a on sad sjedi tamo i tove priča. A tebe ko bude gledao, znači nećete gledati sad u ovom trenutku, nego nakon nekog vremena. Kad vi, ako vi dadnete na televiziji. Bravo, i kad mi to lijepo pregledamo i složimo. I ako dadnete na televiziji, da ovdje, preko vas. Što ne bi dali? Pa dobro. Ja nisam odavno, znači... Evo da ti rekli. Ovako, veseliji par dugo našao, sa 51 godinom staža. U redu, da. I dobro ti rekao, što ne bi dali. Gdje vidiš šta mi je privukao pažnju, ovo mi je privukao pažnju. Ne mogu da dešifrujem, jesu to slova, jel to tetovaža, neki inicijali? Evo su inicijali tetovaža. Znaš šta sam pomislio, rekao da nije ostatak tetovaže, jer možda rekao bilo nešto veće, pa je... Ne, evo krenut ću ovako nekom... Aha. Znači, Ibro i Tima. Aha, i T ispod, dobro. Akšamović Ibro. Akšamović Tima. Ja. Imali. A ovo E, A, H. Aha. Esmir, Asmir, Hazemina, djeca. Djeca? Djeca. Ja. Esmir, troj djeca. Ja, dvojta, Niha i ona. Dva sina i ščin. Ja, da. I ovo je... Aha. Lakše mu je, da, kad sjediš ovamo do Ibre, do svog Ibre, ma, hajde, lakše. Do svog Ibre, jer će do tužlo. Ja mi. Dobro. Ode ja. Ajde. Kad mi odemo, ti to greci. Neke. A nije, opet. A? Ma dobro, nije, laže, hoće neka slagat, hoće bugam. A vidim ja da je to u šali. Moš šala. Pa, vidim ja pa od koga je naučila i gdje je naučila? Od njega. Jel? Od njega. Jes bugam. Kolovođa. Ja, Ibre kolovođa. Jes bugam. I to, da ti kažem, na primjer, nek ideju u javnost, neću ti morati, neću, kad sam se oženio, mislim, od ko ženio, kako? Mi smo se oženili ljudi, ko što rekao... Nemoj niti! Oni je bilo siromaština i tam i ovdje... Dobro siromaština, ali nemoj otkle i kako? Ma nećemo ni otkle, sam ni Beširovićo. Pa dobro, ali kako, znači... Aha, ono krađa, jel na to misliš i bro? Ne, nije ni kazna, nije... Krađa? Lije, a krađa, pa jes krađa, u stvari nije krađa, nije krađa, ja. Lijepo. Ja. Sve ti... Dogovor je bio, čisto, hajde, pošteno, hoćemo ali je. Zbog jedne, na primjer, dobro i sad je ona živa, čovjek je umro, komšiluk. A nemoj to pritati. Pa zato kojem... Mislim da dvije sestre bile. Ja ću kodat na brzoke, znači, ti u deli. Nemoj govorit imena. Slup, neću govorit. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.